Ovo će mi trebati. Svima sam dobro, bavim ti dobrodošli u vlog. Obično se ništa zanimljivo ne dešava u mojoj školi. Šalim se, zanimljivo se dešava nešto svaki dan, ali danas se dešava nešto organizovano zanimljivo. Ali pošto ja ne vidim ni na oči, a kamoli pa da znam šta pričam. Budući Martin, preuzmi. Okej, ću svima ovdje, Martin iz budućnosti. Martin iz budućnosti. Stvar koja se dešava danas u školi jeste, to nije danas, zato što sam ja iz budućnosti, ali u prošlosti danas, u videu danas, jeste Yu-Gi-Oh turnir. Šalim se, nije Yu-Gi-Oh turnir, ali eto, rešili smo Sava, Nikola i ja da ponesemo Yu-Gi-Oh karte koje imamo i da napravimo naš Yu-Gi-Oh turnir. Ja sam Yu-Gi-Oh igrao u predškolskom kad smo krali karte jedni od drugih i nakon toga možda u 6. razredu osnovne, ali verovatno bez pravila zato što pod jedan nismo umeli da čitamo. Mislim, umeli smo, ali na kineskim kartama to sve toliko konfuzno da se ja i sad bunim dok to čitam, a kamoli pa tad. Da smo izmišljali pravila, uzmeš i samenuješ 6 zvezdica odmah, bez žrtvovanja. I igrao sam nešto na kompjuteru, ali to ti kompjuter sam kaže šta može, šta ne, tako da ja iskreno nisam znao pravila dok nisam otišao sad u školu. Stvar koju sam radio u osnovnoj, svi su uzeli da štampaju karte. Zato što, možda imaš neke moćne, legendarne, to sve. E pa ja sam bio genijalac i sa drugom uzeo, napravio klan i uzeli smo da pravimo custom karte. Znači, to je toliko cringe, toliko loše, sad ću da vam ih pokažem. Užas. Plus to stavim neki efekat brutalno jak. Uzeo sam i to već izvukao sve karte koje sam imao. Nisu sve. Zato što neke sam bacio, izgubio. Od svih karata sam napravio špijel koji mi uvijek stoji u džepu da igram. Kad se nađemo tako. Yu-Gi-Oh for life. I evo kako je nastao taj špijel. Wow. Sve karte koje sam kupovao su uglavnom kineske, nisam imao originalne karte. Hvala Martinu iz budućnosti. Sada prenosimo na vlog, a onda se vraćamo u program sa Martinom gdje će nam on pokazati svoje omiljene karte, nešto pričati više o kineskim kartama i pokazati karte koje on pravi u 5. razredu. Martine. Hvala Martinu iz budućnosti. Live prenos. Kartu sam ovdje završio. Čekamo da gospodin Sava završi svoje karte. Isto ovo je Fusion. Johnny je ready to be. Mata se igra telefonom i gumicom. Moj kart špijel je gotov. Ovo je spell. Martine stavi karte i izvuči 5 i krećemo. Prvi meč. Kosta, Vit, Nikola, Fit, Martin, Vit, Sava. Koji ne znaju da igraju. Ćemo da dobiti koliko smo vas. Sneš da sam dođeš bilo šta level 4 ispod. Level 4 ispod, ne vidiš. Ne pa što da se radi. Ja ne znam da li imam neko često da je level 4 ispod. Imam sve karte Čeme na farmi direkt, šalim se ne može. Znači ja mogu da dam. Ja ne da znam. Pa do Savu. Sad ću Johnny da izbaci nekog sa 1200 i da me napadne direktno. Ja nemam nijednog. A kako ti možeš da samenuješ sa... Jer mogu, jer kaže efekt kad neprijatelj ima. Pa si se... Ovo je special summon. Ovo je special summon. Special summon.
Ja također To, pomogni Martinu. Premier, 100. ne dobijaš 100. Ne znaš defense. A da bio je u defense. Oponent master is a result by that, it's special some additional. Samo da paracite sa... Što ne? 3-1 na samo. Op! Eto. Ti si sam izgubio. A ti da imaš 1300, kog drugog? Znači šta, Na baš po tebe. pa mrk. Ja ti negatujem tak. I ova karta se vraća dobro, ja šta ću da uradim? Znate šta ću ja da uradim? Ne, znaš šta? Da, neka igra nešto. A sljedeća karta... Nemaš šta da igraš. Dobro, stavljaš to. Maki snimu. Da ti tu kopneš. A ne! Sa 1700 ti si mrtav. A malo ja ne znam ništa da radim. Slušaj, ne pada na ti da nas... Mogu da reklamujem live points. 2, 4 puta 300, 1200. Znači sad imaš koliko? Imaš... Za svaki krug gde kontrolišeš njegovog on dobije 1000. To ima i dosta. Pa da se možeš da nešto ti zajeba. Ovaj ima trap, ovaj ima trap. Trap i bosu. Si zaboravio što mu je ovo karta? Nemoj da ga ne baviš. Ja ti kako mogu i na kostom aktiviram ista. On možda aktivira... Novi klik Martin je izgubio, to je rage quitovo. Hahaha, što ga pratite na YouTube, subscribe se na Johnny Yu-Gi-Oh! Legend. Johnny Yu-Gi-Oh! Legend pusti Destroyer 420-99 ili na Biličiku 24/7 da. Sve je isto Ja nemam pojma šta radi ovdje. Šta? Imate koji uvijek? Ja nisam izvuku kartu. Koliko ti ima? 900. Ostani mi 5 dinara! To su moji! Ja ću hec. Ajde hec. Gdje stigneš Ovo nije zanimljivo. Očekivao sam da će ovo biti zanimljivo, ali nije. Kosto, baci neki dunk meme. Evo Lazare, ti si teo da upadneš. Ćao! Zdravo youtuberi, gde ste? Šta imaš da kažeš? Imam da kažem da ja mnogo pratim srpsku YouTube scenu i da mi on je youtuber cile. Trebate. Ja Martine, propali smo. Čekaj za čas. Zašto mi odvrćeš? Nemoj da mi odvrćeš to. Zašto mi odvrćete stativ? Ne, no, pa već je dola je ne odvrti, već se raspada. Pa jesam. Čekaj. Moram da ti pokažem. Milko! Aj! Martine! Problemi. Si makar snimao? Da. Dobro. Vlog footage. Vidiš da se širi. Toliko smo gangsta da pijemo sok. Multivitamin. Gangsta.
Napišite u komentaru ukoliko ste igrali Yu-Gi-Oh karte. Kažite mi koja je vaša omiljena karta. Moja omiljena, ja bih rekao omiljena, jeste Mračni čarobnjak. To mi je, kažemo, omiljena karta. Ova kutija je puna Yu-Gi-Oh karata. I odozdo i odozgo. Imam 2 malečka špila. I imam 2 ova. Ovako. U ovom sam stavio sve karte neke moćne. I imam špil štampanih i custom štampanih karata koje ću posle da vam pokažem. Vjerojatno imam još karata, ali ne znam gdje su. Obelix. Obelisk the Tormentor, tako se sigurno ne zove u originalu. Exodia se kinezima zove Dark Magic Master. Ovaj Superior Devil Swordman, no je moćan. Ovo mi je ranije bila omiljena karta iz nekog razloga, no moćno izgleda. Molim vas za ovo kinesko čudo. Black Demon Master. Nije Black, Black. Kad sam bio mali, ja sam mislio da je ovo obelisk. Obelisk, ne znam kako se kaže. Devil Girl. Ona je mnogo dobra. Mračna čarobnjačica. Black Skull Dragon. On je isto jako moćan. Isto obožavam ovako kad imam po 2 kombinacije iste karte, samo druga boja. Imam i srpske karte. Zombira the Dark. Symbol Tama. Kawaii. Pogledajte ovaj koliko je brutalan. Electronic Terminating Dragon. Ovako se ovo sigurno ne zove. Gledajte sad ovo. Ista karta, druga boja, znak je drugačiji ali je istog simbola. I zovu se Thousand Year Dragon i Long Life Dragon. Prosto genijalno. Ovog ne znam ni da izgovorim. Rei Dijaberu. Također obožavam kineske karte sa po 11.700 atak. 24.000 atak. I također mnogo volim, samo da nađem u svom ovom špilu, Plavooki zmaj. Jel se Kaiba beše zove oni što je imao, što ga koristi stalno pa ga u troglavog ubaci. A vi u komentaru napišite koja je vaša omiljena Yu-Gi-Oh karta, Deb. Molim vas, pogledajte ovaj Paint Work, Elemental Hero Bodyman, wow. Supajbat man, uzvičnik, 1, 2, uzvičnik. Cat loves mouse. Ovdje sam već prestao da koristim Paint, nego sam našao online neki creator. Još sam stavio da budu bele karte. Protivnik gubi 500 životnih bodova. Inače, ovo što vidite karte da su dole roze, gore ljubičaste, to je zato što mi je štampač gubio toner. Zato što sam štampao na moj štampač ovako ubojene karte. Vi kroka. Uništi 2 protivnika od čudovišta i uzima 1 sa terena. Zdaj piše EMS štampa i ovdje sam se potpisao. Ovu sliku sam skinuo sa Face-a i da, ne znam, toliko sam bio cringe. Te drugarice čije sam slike stavio, čak i znak napravio, music. Cyber, kad igra počne ova karta lazi u ruku i ako si u klanu Cyber možeš da napadneš direktno. Eto, tako nam se zvao klan, zvao se Cyber. To je toliko sranje slika, to je obično žuta slika sa S, nego što mi je moj štampač to genijalno napravio. Čim počne dvoboj, ova karta se poziva u tvoje ruki, kada spoji 8 puta čudovišta, automatski ide na groblje. Čak sam i za ovo napravio svoj logo. Spider-Man ratnik, uzvičnik, 1 uzvičnik. Samo želim da pomenem da tad nije postajala Nakita i ovdje uzvičnik, 1 uzvičnik, ja ne znam odakle mi je palo na pamet. Ja, nije trebalo to da kažem, sad svi znaju da je Nakita moja stranica. Napadne jedno čudovište sa duplo više bodova za napad, a tak mu je 2600, koje čudovište može da ima toliki jebote. Dodaje Martinu pošmugi moći da uništi od 1 do 3 čudovišta, dodaje mu 1200 i omogućava mu da napada direktno. Dok je ova karta na terenu, na tvoje čudovište ne deluju efekti, spell i trap karte, ako je ova karta uništena, efekt još traje, poziva se jedna spell ili trap karta. Sad mi je skroz jasno zašto su se svi koji su igrali protiv mene bunili.
Borio sam se sa Savom 2 puta, nakon što sam reformirao svoj špil i jednom sam ja pobedio, to je bilo brutalno. Drugi put me on pobedio, to za mene nije bilo brutalno, za njega jeste. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali. Nije bilo toliko Yu-Gi-Oh mečeva koliko je bilo zapravo zebancija i smeški. Tako da, nadam se da ste uživali. Vidimo se nekom sljedećih. Slobodno dođite i tražite da se borimo. Ja uvijek nosim ove karte, tako da vidimo se. Ćao!